Na ovogodišnjem Beogradskom letnjem festivalu Operski studio Fakulteta muzičke umetnosti u Beogradu će se predstaviti sa čak dva naslova koja su realizovana u okviru nastave tokom ove godine. Naše gošće tim povodom ovoga jutra su Dragana Radaković sa studentkinjama, Natašom Jovović i Martinom Koljančić. Dobar vam dan i dobro nam došle. Dobar dan. Da, evo i pričom operi, jel tako lepšamo ovo jutro. Vi ste se, Dragana, upravo vratili iz stranstva sa jednog svojih brojnih nastupa. Jeste. Poslednjih mesec dana bila sam u Ljubljani gde sam pevala premijeru Toske i išla sam 25. juna gala koncert u operi Nici. I sada sa tom energijom sada podržavam mlade i moje studente i veselim se i radujemo se svi našim predstavama. Imamo dve predstave na Belefu, 6. jula u 8:30 na Kalemegdanu kod Prirodnjačkog muzeja je Služavka gospodarica, komična opera barokna, a 10. jula isto u 8:30 na istom mestu je Kozifan Tute ili Tako čine sve. Da. Kako je vama, devojke, izgledalo raditi sa profesorkom i pripremati ove značajne naslove? Pa, bilo je vrlo inspirativno. Naravno, treba pomenuti našeg profesora Vladana Đurkovića koji je to režirao i iskreno mi smo mnogo zahvalni i njemu i profesorki Dragani Radaković zato što ovo nije nešto što je obavezno i što je predviđeno na fakultetu, već je to prosto njihova volja, njih i naravno studenta, da eto na tom predmetu operskih scena i operskih uloga uradimo nešto više. I da zaista pokažemo na kraju jedan pravi produkt našeg rada koji nije samo ispit, već je zaista jedna kompletna produkcija, jedna cela predstava koja prikazuje i daje šansu mladim umetnicima, studentima fakulteta. Koliko je razlika upravo u tom nastupu kada se, dakle, radi o nečemu što nije priprema za ispit, nego priprema za pravu produkciju? Pa mnogo više dobre energije, mnogo više entuzijazma se uloži u sav proces rada, a mnogo zbiljnije pristupamo radu da bismo, jeli, što bolje predstavili i sebe i fakultet na jednom velikom festivalu kao što je Belef. A kad govorim upravo o prilici koja se pruža mladima, kad bi inače Nataša i Martina dobile priliku da dođu do jedne ovakve produkcije? Da, pa zato mi upravo ovo i radimo. Pa imaju prilike, ne mogu da kažem. Naravno, svako mora da se trudi za sebe, ali ono što je do nas, do fakulteta, i mi dajemo isto maksimum i jako je važno da mladi ljudi nastupaju, da imaju predstave, jer upravo kroz ovaj naš predmet, operski studio, oni se pripremaju za profesiju. Znači, da nauče kako je proces rada, pevanje sa kolegama, pevanje u sekstetu, tercetu, tako da je to put ka daskama koje život znači. Da, a rekao bih još dodatno značajno cijeloj priči je upravo ta otvorena scena. Yes. Da li ste zbog toga mogli da se pripremate na neki poseban način? Pa ne. Pa u smislu na otvorenom, tako da se izvodi. Pa, ja mislim da je zapravo priprema uvek ista, da je važno kod pevača da se peva istom tehnikom, istim glasom, kakva god scena bila i da li je to otvoren prostor ili zatvoren prostor. Sad, naravno, neki smo imali iskustvo pevamo na otvorenom, neki ne, naravno da to sve negde utiče, ali sam rad na produkciji, na predstavi je, mislim, identičan i ne utiče sad to mnogo na ispremnost. Da, važno se prilagoditi da uslovima koje imamo. Da. Mi smo već nastupali, operski studio na Belefu, ranije imali smo operetu Slepi miš, koju smo isto igrali na otvorenom ispred kuće kralja Petra. Tako da imamo neko postoji iskustvo. Tako je. Kad govorimo o iskustvu, kako je Nataša iskustvo raditi sa profesorom Radaković? Sada pomenuli smo na početku njeno ove nastupe u inostranstvu, dakle donosi i jednu energiju sa stranih scena. Pa profesorka nam je, mogu da kažem slobodno, možda čak i najveća podrška na ovom fakultetu sa svojim iskustvom i sa svojim znanjem. Ona sve to prenosi nama, motiviše nas da budemo što bolji, da nikad ne odustanemo i kad je teško i kada nešto možda bude veći izazov nego što smo mislili. Tako da mogu slobodno da kažem da nam je čast i zadovoljstvo da radimo sa profesorkom. Martina? Pa, apsolutno se sve slažem sa Natašom i moram reći da eto na nas mnogo utiče to što naša profesorka nastupa u inostranstvu, zato što, nažalost, na našim prostorima nekad fali tog profesionalizma. Ne samo profesionalizma, nego preddiscipline koja postoji u inostranstvu i verujem da ona kroz to svoje iskustvo to donosi na naš fakultet i na naš predmet gde nas zapravo uči
takvom disciplinovanom načinu rada i pripremanja nekog dela. Dve značajne produkcije za Beogradski letnji festival i obično se govori kada se toliki trud, rad, je li tako, i ljudi ulože, da je onda šteta da tu bude samo jedno izvođenje. Da li je nešto planirano i posle Belefasa ove dve konkretne? Naravno, naravno. Mi ćemo to reprizirati i u Narodnom pozorištu i u SKC, u Studentskom kulturnom centru. Tako da sigurno nećemo ostaviti da imamo samo jedno izvođenje. Da ponovimo, 6. juli, Služavka gospodarica u 8:30, 10. juli u 8:30, tako čine sve. Da. Reditelj Vladan Đurković. Da. Da, to smo pomenuli. Hvala vam mnogo i lepo vreme želim. Ne sumnjam da će nastup biti lepo vreme, ono što je izuzetno važno. Još jednom hvala i sreća.